Brojne vinarije, kraft pivare i destilerije sa prostora balkanskih zemalja imale su priliku da predstave svoje proizvode na petom festivalu vina pod nazivom Fiesta. Duž ulice hotelskog kompleksa VIP Casa kluba Zlatibor, u čijoj organizaciji jeste ova manifestacija, vladala je atmosfera u duhu Jugoslavije zlatnih 60. godina. Ove večeri 30 vinarija, veliki broj vinarija iz regiona, tu su nam izlagači iz svih bivših republika, 8 destilerija, 5 kraft pivara, kafa odlična, voda, sladoled, sve, dobra muzika, tako da je ovo jedno divno veče. Sve najznačajnije vinarije sa teritorije iz Srbije, kao iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore i Slovenije su tu večeras. Naši gosti će zaista imati prilike da probaju izuzetno kvalitetne etikete vina, da se upoznaju sa nekim novim etiketama koje nisu imali prilike da probaju i da uživaju u dobroj hrani i u muzici. Dragi prijatelji, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Da prvo napomenemo da sam ispunio obećanje od prošle godine da ove godine neće biti kiše, tako da nema je. Nadam se da ćemo svi večeras uživati u dobrom vinu, dobroj hrani, dobroj rakiji, dobrom pivu i da ćemo se dobro provesti. I zato želim da najavim, dakle, svečano otvaranje Fijeste i dobar provod i dobra žurka. Pozdrav svima, vidimo se sledeće godine. Na Fijesti svi izlagači imaju iste uslove promocije, iako su među njima i neka od najpoznatijih imena u svetu vina. Kompanija Devinos, mi smo inače firma iz Beograda koja se bavi uvozom vina i imamo i distribuciju i vinoteku. Večeras smo ovdje sa velikim izborom na uvoznim etiketima iz Italije, Španije, Austrije, Hrvatske. I nekako to je naš, mislim, nije sve, ali neki najuži izbor koji smo mi došli da ga predstavimo u VIP Casi. Koji je to vaš omiljeni proizvod? Mislim, ja pijem crvena vina i moja su uvek vina španska, jer ja volim malo jača vina. Čudno za ženu, ali je tako. I ono što može da parira jeste i Italija. Kažite mi, da li ste prvi put na Fijesti? Ne, mi smo prijatelji kuće i mi smo od početka sa VIP Casom i ovim festivalom, sad već i sajmom, Fijesta. Koliko je bitno za vinarije da budu deo ovog festivala? Mislim da je jako bitno, mislim da to već prepoznaju i sami vinari. Mislim da je sve bitnije i bitnije, negde mislim da su se ljudi zaista i edukovali, sve više i više se edukuju i da sve više i više ovo postaje već neki brend, da ljudi vole da dolaze ovdje. Tako da i ova Fijesta već onako godinama unazad postaje već vrlo prepoznatljiva. Na Vinarija Meneget je kod Bala, kod Rovinja. Uz to imamo jedan prekrasan hotel sa smještajem. Nedavno smo otvorili našu novu vinariju i u stvari smo poznati po puno dobrih vina. Između ostalog imamo dvije velike kupaže, Menegheti Red i Menegheti White. To jako mi se sviđa, stvarno je lijepo, evo, svaka čast. I ako bude sreće, doći ćemo iduće godine. Kažite mi, koliki je značaj jedne dobre vinarije da bude na jednom ovakvom mestu, na vinskom festivalu? Pa puno, tu se otvaraju novi kontakti, ljudi koji nisu uspjeli probati naša vina, probaju, uvijek traže broj telefona da si kupi ili privatno ili traže po restoranima. Utisci su sjajni, žurka je fantastična, ljudi se odlično zabavljaju, zaista smo zadovoljni, posjećenost je dobra, tako da je to baš sjajno. Da li ste na Fijesti prvi put? Prvi put. Kakvi su trenutni utisci? Pa lep provod, dobra zabava, dobra ekipa, drugačiji ljudi u odnosu na druge festivale i vinske sajmove. I kakva je to ponuda vinarije Čokot? Pa mi imamo i nudimo autohtone srpske sorte koje su tipične pre svega za župu. Od belih sorti imamo tamjaniku u dve varijante i prokupac također u dve varijante. Bilo koja vinarija treba što češće da se pojavljuje i da napravi kontakt sa krajnjim potrošačima.
tako da ne treba zanemarivati kakva god je to publika, ovo je drugačija publika, malo je neuobičajeno mesto drugačije, nije Beograd, nije Novi Sad, nije Niš, malo je drugačija destinacija, tako da je značajno svakako. Bili smo već jednom prošle godine, tako da ovo nam je praktično drugi put. Kakvi su utisci sa prethodne i ove fijeste? Prezadovoljni smo, stvarno je fijesta odlično organizovana, vrlo veliki broj izlagača, svi su se lepo predstavili na svoj način, tako da možemo reći da uživamo i u hrani, i u vinu, i u samoj atmosferi koja je vrlo lepa i prijatna, tako da možemo reći da smo baš zadovoljni. Kaži mi, koji su to proizvodi koje ova vinarija nudi? Danas akcenat stavljamo na naše autohtone sorte, kao što su Morava i Probus. Pored njih imamo i Chardonnay, Sauvignon, Gewurztraminer od belih sorti, Probus, Merlo i Pinot Noir crni sorti grožđa. Tako da, eto, to je nešto s čime se danas predstavljamo. Imamo još mnogo sorti, ali ovo je jedan mali deo našeg asortimana. Moja trenutna preporuka svakako jeste Probus kao autohtona sorta, naše trenutno najnagrađenije vino, tako da možemo reći da je za svaku preporuku. Kažite mi, kakav je asortiman vaše vinarije? Obzirom da ceo ovaj kraj ovde koji je na... Ajde da kažem, ja sam rođeni Prijepoljac, a vinarija iz Smederevske Palanke, volim da dođem na Zlatibor, pošto sam odrastao da kažem na Zlatiboru, volim da dođem. A naša vinarija je u jednom selu pored Smederevske Palanke i gajimo dosta belih i dosta crvenih. Ima i internacionalnih sorti, a ima i domaćih sorti. Od internacionalnih sorti crvenih vina imamo Pinot, Merlot i Cabernet, a domaća sorta je Prokupac. Od belih vina imamo od internacionalnih sorti Pinot Beli, imamo Rajnski Riesling i Sauvignon Beli, a od domaćih sorti imamo Moravu i Tamjaniku. I imamo Rosé koji pravimo od Prokupca domaćeg i Cabernet internacionalnog. Ovaj Nemir, to jest naš Rosé, je danas dobio veliki trofej na sajmu vina u Beogradu i proglašen za najbolji roze u regionu. Naša sva vina imaju imena, neću puno da vas davim s tim, forsiramo ćirilicu, aplikacije na etiketima su delovi ljudskog tela, znači ima šaka, oko, ovde su na grozdovima ljudski profili i na svakoj etiketi ima brajv azbuka za slepe, znači šta piše ovde, piše i ovde. I uz celu tu priču ima preporuka za hranu, temperaturu, jedno srpsko književno delo i jedno muzičko delo. Trudimo se da kroz celu tu vinsku priču malo probudimo u ljudima, da kažemo, i kulturu i istoriju. Mislim da je značaj svih vinarija u Srbiji da se pojavi na Zlatiboru. Zlatibor je, ajde da kažemo, jedna od srpskih destinacija gde dolazi mnogo ljudi iz Srbije, iz inostranstva, iz regiona. I pa šta znam, treba to da ostane tradicija, a i da to malo upotpunimo sa vinskom pričom. Ovde je, ajde da kažem, rakijski kraj i pivski kraj. Moramo mi vinari malo više se potrudimo da ovde ljudi piju vina. Ali vidim, iz godine u godinu je sve bolje i bolje. Da li se vidimo i na sledećoj fijesti? Da će Bog. Kada su u pitanju pivare, organizatori fijeste ograničili su festivalsku promociju na prikazivanje 5 domaćih kraft pivara koje su poslednjih godina našle dobar put do srpskih potrošača. Došli smo ovde na ovu manifestaciju drugi put za redom, pošto smo prošle godine prvi put bili. Jako zanimljiva manifestacija. Ove godine sa mnogo više, da kažemo, posetilaca i mnogo širim programom i većim brojem vinarija, pivara, ima tu organizacijskih pivara, većim brojem destilerija, tako da jako interesantan program. Takođe imamo i zanatske džinove ovde i destilerije koje do sad nisu bile prisutne. Mi smo došli ovde da se pokažemo sa najboljim pivom na svetu, koje smo dobili nagradu prošle godine za naše tamno pivo Salto Stout i sa još nekim drugim proizvodima koji su kod nas, da kažemo, zastupljeni, i da eto malo upoznamo ljude sa Zlatibora i ugostitelje i da kažemo obične posetioci, potrošače sa nečim što mi nudimo i što je jako interesantno, jer ovo je kao kategorija
piva koja je u nekom uzvoznoj putanji gde ljudi kvalitetno pivo vole da popiju i da im bude, eto, da kažemo, interesantno. U suštini mi smo pivara koji ima 5 proizvoda koji su zastupljeni tokom cele godine. Radimo klasične stilove koji su lager i pšenica, koje već publika poznaje kroz razna druga industrijska piva. U našoj izvedbi sva piva su nefiltrana i nepasterizowana i pored toga imamo malo zanimljivije stilove koji su ale-ovi. Imamo Pale Ale koji je naš brand reprezent, imamo Belgrade IPA koja je malo pojačana verzija toga, imamo Salto Stout koje je tamno pivo koje je u stilu najsličnije Guinnessu što je neko probao i on je proglašen prošle godine za najbolje pivo na svetu. Guinness je osvajao tu nagradu 3 puta za redom, mi smo prošle godine prvi put otišli i nismo se nadali ničemu iskreno, ali su nas iznenadili pošto to je takmičenje gde je blind testing u pitanju, gde su ljudi, ono, sudije su pili, nisu znali šta piju, već su ocenjivali na nekom svom nivou, tako da to nam je baš veliki uspeh za našu pivaru i generalno mislim za celu srpsku craft scenu što se tiče piva, tako da imamo zaista dobre proizvode, ne samo mi, nego i ostale pivare koje su i ovde večeras, a i u našem, da kažem, tržištu i mogu da se, ono, mere rame uz rame sa svetskim pivima, tako da je to jako, jako lepa stvar. Zaista imamo veoma široku paletu proizvoda, što se samih piva tiče, od svetlih pa do tamnih. Konkretno to je uglavnom akcentovano na hmelju, ali suština je da je to jedan zatvoren sistem proizvodnje i to je ono što daje neku ovako posebnost našim pivima, da tako kažem. Konkretno kabinet je već ovde više puta bio, tako da ovo je jedna lepa manifestacija i meni lično jedan veoma zanimljiv događaj, zaista. Veoma bitno, nije uvek sve u prodaji, što se kaže, ima nečega i u promociji, tako da tržište je jedna široka stvar i mi to gledamo kroz širi neki spektar, tako da ima tu dosta prostora i mogućnosti i ovo je jedna od tih manifestacija koja na neki način probija pivare. Kabinet konkretno je već jedno ime u svetu kraft pivarstva. Mi smo, da kažemo tako, pioniri, progurali smo tu priču u Srbiji, ali ponovo, tržište je jedna fleksibilna stvar i ovakvi festivali i događaji imaju, da to kažem, izuzetan značaj kako i za nas, a posebno za neke omanje pivare koje tek pokušavaju da steknu neku reputaciju i da se probiju na tržište. Onda ne sumnjamo da se vidimo i sledeće godine. Apsolutno, da. Vidimo se. Rakija je tradicionalna žestina Zlatiborskog okruga, pa stoga i nije neka novina za posetioce festivala da se upuste u njenu degustaciju. Još od 1985. godine, već 37 godina na tržištu, prepoznatljivi vrlo po brendu, po kvalitetu. Na fijesti, da li ste prvi put ili ne? Da, na fijesti smo prvi put i iskreno da vam budemo, impresije su više nego odlične. Nismo ni očekivali da će biti ovako, po nekoj preporuci smo i ovo je jako, jako, jako lepo. Koliki je značaj da se jedna ovakva destilerija koja je na dobrom glasu nađe na jednom vinskom festivalu, gde su naravno i destilerije i pivare? Znate kako, mi za 37 godina veliko iskustvo imamo u svemu i u principu izdvajamo se po tome što želimo da budemo prisutni na festivalima koji su ovog tipa, koji su više približni nekom ekskluzivitetu kakva jeste i naša rakija. Tako da je ovo prava stvar, mislim, zajedničkim delovanjem bit će ovo super. Ovo je zaista jedan, da kažem, festival koji zaslužuje sve najbolje. Kažite mi, kada vas neko pita lično za vašu preporuku za neku od rakija, koja je to prva? Znate kako, davne 85. Sa jednom vizijom da se napravi veliki iskorak u svetu rakija, da to ne bude obična rakija, ljuta rakija, pa da kažemo jao, to piju samo neki jaki ljudi. Napravili smo rakiju 10 godina staru, koja je sad već simbol u Srbiji za dobru rakiju. I hvala Bogu, u Srbiji se i u svetu rakija dešava progres u smislu poznavanja rakija dobrih i na kraju konzumacije. Vinari su već stekli svoje reputacije, otišli su, to sad upravo dešava i u svetu rakija. Ljudi prepoznaju dobre rakije i
Nama je posebno zbog toga drago jer je naša rakija prepoznata kao jedna od najboljih u Srbiji. Koliko nosite lepe uspomene od ove večeri, da li se vidimo i naredne godine na fijesti? Od sad pa non stop. Destilerija iz Užica, mala destilerija, porodična, više generacija, tradicije i tako. Trudimo se da imamo neke ukuse koji su malo specifični, imamo malinu, rakiju šljive sa malinom, sa medom i nanom i čistu šljivu. Gdje možemo da kupimo vaše proizvode? Mahom se prodaje u Beogradu i u Novom Sadu. Užice? Može i Užicu i na Zlatiboru par lokala. Kažite mi, da li ste prvi put na fijesti ili dolazite već? Jesam prvi put. I kakvi su utisci od večeras? Lepo je. Jako je lepo. Svaka promocija dobro dođe, da se ljudi upoznaju, da probaju rakije, da se družimo. Naravno. I koja je to vaša lična preporuka za rakiju? Pa malina. Pošto smo iz Užica, a to je naš brend, tako da malina bi bila. Mada i med i nanas su okej. Okay. Super su. Uspeli smo da primetimo da ženska populacija u većoj meri favorizuje bela vina. Da li si prvi put večeras na fijesti? Nisam, ovo mi je druga godina da sam ovdje prisutna, bila sam i prošle godine. Ove godine je još veće i mnogo lepše nego prethodne. Kaži mi, šta trenutno piješ? Pijem od Aleksandrovića varijantu. Već sam fan belog vina, tako da belo vino je večeras aktuelno. Da li dolaziš i sljedeće godine? Naravno. Koja je to tvoja preporuka za dobro belo vino, a da nije ono koje trenutno piješ? Vinarija Aleksić, žuti cvet. Pravi put sam, da. I vidimo da volite da pijete bela vina, jel tako? Koje je vaše omiljeno? Trijum Aleksandrović. I Tamjanika. Opština Čajetina, preduzeće Gold Gondola i turistička organizacija Zlatibor velika su podrška fijesti od samog početka. Divna jedna manifestacija koja pored naših meštana daje mogućnosti turistima koji se trenutno nalaze na Zlatibora dođu da uživaju u ovom zaista divnom ambijentu, da se upoznaju i sa procesom proizvodnje vina, procesom proizvodnje rakije koje su također ovdje prisutne i da uživaju zaista u ovom divnom ambijentu. Pored toga, predstavljeni su i lokalni proizvođači sireva i suhomesnatih proizvoda poput firme Zlatiborac, kao i bogata gastronomska ponuda restorana Casa de Vinos. Gosti su imali priliku da uživaju u tematskom repertoaru benda Arhivska zabava i Majka Mare, dok su gosti iznenađenja bili članovi pop hora Glas iz Užica.